Bok mislite, evo nas i u epizodi gdje biramo vjenčano prstenje za našu malinku Ivu. I s nama je Ivan. Naša mladinka je Iva, jedna Sisak. Opet ja. Opet ti. Sada smo zlatarni Pašota i probat ćemo sa Ivom Ivanom riješiti taj problem oko vjenčanog prstenja. Iva, reci mi, jel imaš ikakvu ideju? Da, da preskočivo, ne znamo šta ćemo s time. To je malo problem. Prstenje je problem. Veliki problem. Da. Prstenje nikad nosila nisam. S obzirom da sam medicinska sestra, ne planiram ga ni nositi, tako da u problemu smo. Pomagajte. Hoćemo sad ćemo pokazati nešto ćete lijepo izabrati. Može. Ne imaš li ti ima nikakvu ideju? Nešto nikad ne bi stavio na prst. Ne bih nikada burmu stavio. Burmu? E, Ivan, kada si se sjetio, malo si se kasno sjetio, stavljat ćeš ti stavljat. Ja, ako već mora biti neki prsten, ja bi da bude bijeli. Nisam baš neki fan žutog zlata. Bilo koji od ovih koji su žuti mogu biti u bijelom zlatu. Ajde, je meni nešto veliko. Nemojte da mi prstenje na knap i sve haljine su na knap, ajde. Koji su sad muški tu? Evo ovi veliki. Evo, dajte njemu ovaj da probam. Da, ovo je više mat, ovo je više sjajno. Da, ovo je zaobljen i ovo je ravno. Aha, da, primijetila sam to. Vi možete ugravirati u prstenje. Može sve mi da. Tako da njemu ugravirate, ne diraj, zauzeto, zabranjeno, don't touch, don't ništa. Game over. Game over. Ovako, ispunit ćemo sve vaše želje i željice. Može, može, ovo već ide u dobrom smjeru. Gledaj kak je ovo cool. Ovo nisu loši. Želim da ste se odobili u gledanje, ali nema više jer idemo na još jednu lokaciju. Ova svadba je samo stres, cure, nikad se nemojte udavati. Evo nas opet u zlatarni. Bolje da bi se imao slastočarnicu vodila. Ne znam baš koliko će mi pomoć veliki izbor, ja ne nosim prstenje. Ovaj nije loš. Ovo je čak i dobro izgleda na meni. Je, prekrasan je. Je li ovo muška verzija? Sad ću vam probati. Može, ovaj mi se jako sviđa. Znači, koji god da smo probali, tebi je bio... Pa ovaj nije loš, koji mi se jako sviđa. Na meni dobro stoji. Tebi su svi dobri do sada, mi se ne. Pa evo, s obzirom da su mladenci neodlučni, zanima me što inače najčešće biraju mladenci. Pa danas se mladenci svi češće odlučuju za tradicionalne modele, znači ovako, ove klasične, koji odgovaraju i najneodlučnijima. To bi bili mi. Apsolutno. Biće to da će biti svako imati svoj prst. To je baš nekako moderno od vas. Jel se to dešava? Naravno. Znaju parovi izimati različite. Pa dobro, onda ćemo kao opet dvoje imati bijelu zlatu, ali će biti skroz različiti. Moj ćeš ljaštit, a to će biti običan. Da, i onda tu nek samo piše Iva naprijed, gore. Ne treba ništa. Treba. Imamo otprilike šta bih htjela. Super. Da mi uđeš na palađe. Iva. dobro. O prstenju pričamo, znam šta bih htjela. Od prilike. Možda. Znam za sebe. A joj, naravit ćemo nešto, ajde. Udamo. Kad smo vidjeli sve moguće prstenje koje smo mogli vidjeti, imamo li ikakva praktiča? Nemamo. Znam da ništa ne znam. U svakom slučaju bit će neko bijelo, zlato. Okay. I jednostavno. I jednostavno. Moje neće biti jednostavno. Isa će Iva na burmi s prednje strane, to smo snimili i jesmo. Ništa. Da. Vidimo se mi onda dalje. Vidimo se. Bok. Bok.